Ovo je mama prase, ovo je tata prase. Pepa prase. Mali čamac. Pepa i njena porodica idu na izlet. Volim izlete. I ja. Mesto za izlet je na drugoj strani reke. A kako ćemo da stignemo tamo? Uzet ćemo mali čamac. Pozvaćemo ga uz pomoć ovog zvona. Bravo svima! To je deka Zeka u svom čamcu. Želite da pređete reku? Da, molim. Stani, tata prase, nema više mesta. Vidimo se, tata. Ne brini, vratit ću se odmah po tebe. Ćao. Plovi, plovi, plovi brod, niz reku polako. Ako vidiš krokodila, ti brisni ovako. Mesto za izlet. Svi napolje. Hvala, deka Zeko. Tata prase još uvek čeka da pređe reku. Zdravo, gospodine prase! Evo porodice Vuk. Šta radiš ovde? Krenuli smo na izlet. Da li želite sa nama? Da, gospodine prase. Oho, još putnika. Prvo žene i deca. Ustanite, šamac je pun. Vratit ću se odmah po vas dvojicu. Zdravo! Plovi, plovi, plovi brod, niz reku polako. Ako vidiš krokodila, ti brisni ovako. Zdravo, Pepa. Zdravo, Bendi. Pridružili smo vam se. Odlično. Ali gde je tata prase? Ostao je sa gospodinom Vukom. Malo sam ogladne, o? Ne brini se. Poneli smo hranu. Ukrcavanje! Stanite, gospodine Vuče, nema mesta za vas. O, ne. Imam ideju. Deka Zeko, sačekajte nas ovde, a mi ćemo da pređemo. U redu, mogao bih da odmorim. Gospodin Vuk i gospodin prase prelaze reku zajedno. Sada sam zaista gladan. Ura! Stigli smo. Zdravo, tata. A gde je hrana? Deka Zeka je ostao sa svom hranom. Zaboravio sam hranu. Nema izleta bez hrane. Da, upravo si. A šta ću sad ja, deka Zeko? Nema mesta, tata prase. Vratit ću se po tebe. Evo gospođe Patke sa porodicom. Zdravo, gospođa Patko. Ako ste došli zbog izleta, morate da sačekate mali čamac, kao i ja. Ili možete samo da preplivate. Baš tako. Evo korpe sa hranom, ljudi. Evo i pataka. Patke uvek dođu kada pravimo izlet. Želite li malo sira, deka Zeko? Stvarno bi trebalo da se vratim. Mada može malo sira. Ja volim žele. Ja volim sendviče. Ja kod... Mene su zaboravili.